I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u jedan klip u kome ću vam samo javiti neke novosti za kanal. S vama je Balkanski gamer Tadija, Nikola nije tu, ali snimat ćemo klipove, izaći FIFA 16, a kao što vidite na ekranu skina mi se FIFA 15, ali demo. Ali nema veze, pošto ćemo skinuti demo i onda ćemo igrati malo te utakmice i tako da možda će ja i Nikola da igramo. I to je bio to obavještenje. Snimit će on i CSGO, svašta ćemo snimati na kanalu, pa bit će tu i FIFA, PES-a, FIFA 16, 15, bit će PES-a, sve će bude na kanalu, bit će i Food Draft, bit će i FIFA Online 3, kao što vidite Counter Strike, bit će možda i Garry's Mod, FIFA se ovdje skida, brzo će možda za pola sata se skine, pa onda očekujte te igrice, očekujte FIFA 15, kao što sam rekao i 16, sve očekujte na našem kanalu i to bi bilo to. Vidimo se u FIFA kad je skinemo u tom klipu i pozdrav onda.